Gezečića, da, vidi kako si ti dobra. Da, vidiš. Ami, da. A šta ćeš još dati? A šta je to? A glej, ajme, ima priču, Malija tvoja. Budeš je priču. Ajde čitaj joj priču. Čitaj joj priču. Čitaj joj priču, da. Šta je to, Ami? Jo, a šta je to Medo Brundo i Zečić? Ja imam to doma isto. Pa da. Nosi djeca. I šta još ima? Joj, gled trbuščića, Ami. Hoćemo trbuščića. Pa da. Ajde, Ami zna sve pjesme. A di si ti jedna mala, joj snima se mora. Ja, princeza. Na kuži da se snima.